pomenuli ste godišnjicu braka, to je sutra sa Bobom i vam čestitam, uspeli ste toliko godina da pređete sve prepreke. Kako ćete proslaviti? Pa mi to proslavljamo veoma onako lako i jednostavno. Ja volim da su sva moja deca na okupu sa mnom, sa njihovim devojkama, suprugama, sa Aleksandrom koji je sada tu sa nama, da otvorimo neku flašu šampanjca, da sedimo i da se družimo i da se ispričamo lepo, bez neke velike pompe, bez nekog posebnog glamura, zato što moram vam priznati da nam je sutra ipak radni dan. Organizuje se predstava koja se bavi vašim likom, odnosno ne konkretno vašim likom, nego ono što ste vi predstavili, da, kroz Jugoslaviju. Ono što meni bilo zanimljivo jeste da su organizatori napisali da ste vi simbol stare zemlje, našeg odrastanja i otkrivanja seksualnosti. Iskreno kažem, veoma sam počastovana zbog toga, zato što to nije jedna predstava o jednoj lepoj Breni, gde bismo sada pričali o njenoj biografiji, zato što je ovo jedan upgrade jednostavno i u mom životu i u mojoj karijeri, da me jedna sjajna ekipa ljudi koje sam upoznala posle toliko godina mog profesionalnog bavljenja ovim poslom, gde sam kroz jedan sat druženja i priče sa njima shvatila koliko su oni mene shvatili i koliko su shvatili oni moju poruku, šta ja radim, čime se bavim ja svih ovih 38, odnosno 40 godina. Mene interesuje odakle vam energija za sve, za nastupe, za koncerte, za sve ono što radite u poslednjih nekoliko godina. Vidite, ja sam žena koja sam navikla da radim i ja volim da radim taj posao i moram da priznam da mnogo mi je lepše i lakše kada nemam vremena za neke velike ručkove, večere i za neka, kako bih ja rekla, sedenja gde gubim vreme. Da li se plašite da ne padnete na koncertu, pošto smo vidjeli jedan probilj? Znate šta se tu dešavalo? Naime, garderoba koju ja nosim na koncertima nekada zna da bude kliska, je li tako? Zato što mi imamo, ispod toga imamo profesionalne čarape koje nosimo i one su ponekad kliske i onda u tim scenama podizanja morate tačno da napravite težište kada sedite. Zato je mene Popović uvek uspevao da podigne na ramenima, zato što smo mi uvek uspostavili težište kada vas neko tako podiže. Jer ako odete sa leđima malo nazad ili odete malo napred, oni gube stabilnost, a i vi gubite stabilnost. A ja pri tome pevam i razmišljam još od 150 ljudi šta rade na sceni i još razmišljam o 15-20 hiljada ljudi.